nije problem da si siromašan, problem da si bedan. Festival kakav je Bakalović uvek hteo da poseti i onda rešio da napravi jedan takav. Ova njiva, s obzirom da je treće ili četvrte klase, na kojoj ne može kukuruz da rodi, ne može ništa da... Probam sa rock'n'rollom, možda će rock'n'roll da rodi, ono. Fuck shit! Omiljeni festival. Pre svega, dobro druženje, dobra muzika. Tu je dobro za spavanje. Rock koncert u prirodi. Sviramo. Šizofreni entuzijazam. Super je, generalno si sjajan provod. Hoću krupni pan! Od jutra do mraka je bila svirka. Večeras svi i ja bežimo iz zatvora. Prava stvar, rock and roll. Prnjavor stak je dobar.